Ćao društvo, dobrodošli nazad na moj kanal za sve nove pratioce. Ja sam Jelena i danas sam pripremila make-up look jedno od vas lepotica ili nekoliko vas, nisam više ni sigurna, mi je tražilo da snimim make-up look baš sa ovom paletom. U pitanju je Makeup Revolution Extra Spice paletica. Ja sam radila recenziju za ovu paletu, naravno ostavit ću link da možete i to da pogledate i da vidite sve svočeve, sve boje i moje utiske vezano za ovu paletu. A mi u današnjem videu se šminkamo i iskreno se nadam da vam se dopada ovaj look jer se meni stvarno jako dopao i mislim da će biti super jesenji make-up look, tako da ostanite do kraja videa i pogledajte kako sam došla do ovog make-up looka. Ja sam već krenula sa puderom i sa obrvama, kao što vidite nisam ništa lepo ni izblendala, tako da ćemo to sada malo da doteramo. Koristila sam 3 proizvoda za obrve, Max Factorovu Brow Shaper olovku broj 20, ovo malo čudance Essence za obrve i Essence-ovu olovku. Sve sam ih nekako miksala. Ako vam bude bilo interesantno, mogu da vam snimam kako iscrtavam svoje obrve, mada ja nešto nisam baš sad pala u nesvest jer nema mnogo prirodnih dlačica, pa mi nekako obrve samim tim i deluju malo onako kejki, ne znam kako drugačije da nazovem, nekako mi ne deluju baš prirodno. Prenaglašene su mi, ali prosto moram jer kažem nekako su nestale sve moje dlake sa obrva i prosto moram malo više da ih definišem. Primer koji sam koristila u pitanju je Ingrid primer, to je hidratantni primer za kožu koji ja obožavam, već sam ga dosta potrošila, otprilike negdje do ovde. Moram priznati da ga stvarno trošim kao luda jer može da se koristi i kao kremica i kao primer. Da ne dužim dalje, imate u nekim mojim videima pa možete sve da pogledate na temu tog primera. Sad ćemo da fiksiramo obrve, naravno moj Nivea spray, odnosno lag za kosu koji ja koristim za fiksiranje obrva, prosto naprskam na četkicu, na ovaj spuli, imam ovaj češljić i prosto raščišljam svoje obrve, odnosno namestim, fiksiram ih u smeru u kom želim da se one nađu, jel te? Sad krajnje bi bilo da uzmem beauty blender i da ovo sve izblendam jer em što sam sva naduvena jer su naravno oni dani u pitanju pa sam sva onako bljaksi i natečena, em što sam jako i umorna jer ovih dana sam dosta krečila, ne znam da li pratite moje story, baš sam onako bila vredna. Sređujem kućicu i onda je baš bilo dosta posla oko toga. Počela sam ponovo da pratim Rachel Talbot, čini mi se da se tako preziva, i oduševljena sam tom ženom, tolika mi je inspiracija, prosto obožavam da gledam njene videe. Uvek me nekako natera da uzmem usisivač i krpu u ruku i sredim celu kuću jer ja ne znam. Baš je onako veoma uredna žena, čini mi se da je jako dobra majka, baš onako vodi računa o svojoj porodici, o svom mužu, o zdravlju, o tim healthy navikama, tako da obavezno pogledajte njen kanal ako niste do sada. Nanosim Catrice kamuflažu, ja mislim da ću ovo da nanosim. Ne znam koliko videa ste već vidjeli, eto, možete da mi pišete dole neki korektor čisto da malo isprobavam neke nove, ali ja se prosto ne odvajam od ovog. Baš mi prija koži, nekako mi se stvarno lepo stopi, znate da je moja koža vrlo nekako zahtevna, da je osetljiva, da se dosta suši, da mi se puder onako pretvara u kejki ako ne koristim neke proverene proizvode i te moje favorite, tako da što se tiče tena nekako sam vrlo ista u tom pogledu, koristim često iste neke proizvode, istareću sebi oko. Manje pričaju. Kad biste vi znali koliko ja volim da snimam make-up tutoriale, to je nešto neverovatno, stvarno
uživam u tome, mada nemam neku adekvatnu opremu, nemam viewfinder, znači to ogledalo je bukvalno stoji na ivici, svakog trenutka preti da padne. Ali ja ne odustajem, makar živjela još 150 godina u nesrećima, da ne znam više. Ja i moja sujevernost baš postajem dosadna i sama sebi, a kamoli ljudima u mojoj okolini. Znači, ovaj uvijač za trepavice je Lumsov, imate i pink, on je čini mi se malčice skuplje, ne znam iz kog razloga, ali meni je ovaj super, skroz je okej. Žene, lepotice, tražili ste ovu paletu i tutorial sa ovom paletom, kao što sam rekla na početku videa. Pa, šta ćemo danas da kreiramo? Ja pojma nemam, samo znam da ću sigurno koristiti neke te jesenje brownkaste, naranđaste, žute, crvene tonove, pa ćemo da vidimo gde ću sve to uspjeti da smestim na oči, ali potrudit ću se. Najviše u ovoj paletici mi se sviđaju upravo ti tonovi, malo sam se prezasitila ovih baš brown, mislim njih koristim na svakodnevnom nivou, ali eto malo za večernju šminku možete da koristite i ove neke crvenkaste tonove, mislim da su baš onako interesantni. Ovdje jedino šta može da bude problem jeste što nemate definisano crnu boju i neku boju kojom ćete da setujete kapak, baš da bude onako neutralna i krem. Jedina boja u tu svrhu, mislim koja može da mi posluži za tu svrhu jeste ova krem, pa ajde ništa, probat ću. Ali je ona baš onako tamna. Sad ćemo da vidimo. Možda to i neće biti tako loše. Ništa, ja ću setovati samo ovaj deo pokretnog kapka. Ovaj gornji deo neću ni da setu. Inače, jako volim ovu sad foricu gde samo nanesete ovaj brown senku preko cijelog kapka, odnosno na pokretni deo kapka i maskara i možda neke trepavice i to mi je onako baš top. Evo, meni je ovo sad baš super iška. Naravno, trebalo bi još da se blenda. Ali ja baš volim takve make-up lookove. Dunja je kralj, carica, majka tih nude make-up lookova, ali oni stvarno zahtevaju dosta pažnje i dosta vremena, jer mislim da mi je jednostavnije da kreiram neki jači look nego taj nude, jer on baš zahteva da vi to blendate. Tako da treba biti baš majstor što se tiče toga da brzo kreirate neki takav make-up look. Sada prelazimo na pregib kapka i koristit ću ovu Running Late nijansu. Ona je baš onako jesenja, naranđasta, prava nijansa za ovaj make-up look. Nanosim je iznad pregiba i pregib kapka. Primetila sam da je mnogo bolje kada se šminkam da ne idem mnogo ka spolja, nekako da ne izvlačim senku ka spolja, jer su moje oči nekako jako čudne. Ne znam, barem se meni tako čini, baš mi je nekako čudan oblik oka. Nekako su izdužene, iako krupne su dosta pa vi to ne možete da vidite, ali nekako su baš izdužene i kad ja onda produžem ovamo, nekako mi to ne deluje lepo, tako da ću da probam da ih nekako zaokruglim. Mislim da je to malčice bolje. Iz tog razloga sam i prestala da koristim one trake i prosto vežbam da kreiram make-up lookove bez te trake, jer oduzimaju vreme i nekako, ne znam, smara me sad nekako to da koristim. Dodat ću još malo. Mislim da će se ona baš lepo stopiti sa ovom naranđastom. Otresite obavezno četkicu. Da, ona će baš super leći i super će se nekako stopiti sa ovom naranđastom. Sad mi se baš sviđa kad taj pregib malo više onako naglase. Ne trude se baš dosta da ga izblendaju.
To mi je onako baš cool. Baš mi se to dopada, tako da sam počela i ja da se služim time. Uzet ću, malo ću da tapnem opet i prosto da lepo izblendam. Da ne bude baš toliko oštar pregib. I da lepo stopim ove dve boje. Ali opet se trudim da ne izgubim jačinu ove brown boje koja je u samom pregibu. Sada ćemo u spoljašnje uglove da dodamo ovu cheesecake nijansu. Ona je za trunčicu malo više čokoladnija od ove prethodne brown. Makeup Revolution je obavio baš dobar posao. Svašta nešto lepo su plasirali. I isto ću naneti i u uglove oka. A ovdje na sredinu oka ćemo staviti ovu prelepu 21 boju. Uzimam čistu četkicu i sve ovo lepo blendam. Jer znamo da je blendanje ključ uspeha kada je šminka u pitanju. Sada ćemo malo da počistimo ovu senkicu koja je na centralnom delu kapka. Da prosto se lakše primi ova bojica koju ćemo tu da apliciramo. Najbolje bilo da prstima nanesete. Nadam se da neće mnogo da mi se trosi. Vidite da već gubi na pigmentaciji jer ja nanosim četkicu. Ali prosto ne mogu prstima jer imam nokte i onda ću, koji su baš onako izrasli i onda ću baš da lepo sebi isteram oko. A to ne želimo. Malo tapkam, malo vučem. Snalazim se. Trudim se da mi ne padne senka. Da ne bismo sve zamrljali i zabrljali. Uvijek morate da se vraćate, mislim morate, trebalo bi da se vraćate na prethodnu četkicu i prethodnu nijansu. Ja to nekako uvijek praktikujem. Da biste sve lepo izblendali. Sada ćemo preći na donji kapak. Koristim istu ovu brown tamnu nijansicu, da prosto to nekako sve lepo zaokružim. Prvo ću da nekako oštrije nanesem senku, a potom blendamo, to smo već naučili. Dodat ćemo malo i ove 21 bojice. Paralelno sa ovom što smo stavili na pogrebni deo kapka. Da opet nekako zaokružimo tu sliku. A u uglove oka želim da isprobam ovu Infinity srebrnastu novogodišnju nijansu. Sad kad budem pokvarila. Ovo nije loše, kako ranije nisam. Ovo je stvarno prepuno šljokica. Ali mi se sviđa. Baš je cakana. Biće baš lepa za novu godinu. I koristim ovu četkicu za slikanje. Jer želim baš nekako precizno da nanesem ovu nijansu. I mogu vam reći da mi se dopada. Baš onako otvori ceo make-up look.
Sada prelazimo na, dodat ću malo maskaru i trepavice. Vidjet ću da li ću uspjeti to da vam snimim, ako ne, vraćam se ubrzo. U posljednje vrijeme koristim ovu Manhattan maskaru jer ne isprobavam po 6 maskara odjednom. Prosto novac i bacanje i istup mi to ne dozvoljavaju. Trepavice koje koristim u svim mogućim videima i koje nisam očistila, a trebalo je. Jesu trepavice sa Instagram stranice, ostavit ću vam sve dole. Odlične su trepavice, lako se čiste, lako se nanose, prelepe su. Ja imam potrebu da ih nosim i preko dana, ali jel te, kontrolišem se. Mnogo mi se dopadaju i poručit ću ih naravno još. Sada vidim kako ću ovo da izvedem. Jednostavno jer se ove trepavice nevjerovatno lako nanose. Verujte mi. Znači i početnik može da ih nanese veoma brzo. Ove trepavice prelepe. Stvarno ih mnogo volim, iako deluju da su jako teške, nisu. Koristit ću moju slik paletu jer imam potrebu da je nekako što više potrošim pre nego počnem s isprobavanjem novih nekih kontur proizvoda. Želim da probam NYX-ov, želim da probam Bahama Mama i još neke razne kontur proizvode i bronzere. Ali isto tako želim i da ne bacam svoje stare, već da ih maksimalno iskoristim, naročito ako su dobri neki proizvodi. Ajde da je nešto što ne volim i što mi se ne sviđa, ali ovaj proizvod stvarno volim i to znate koliko. Jako dobar i prosto blizu je isteka roka, pa bi bio red da mu se maksimalno posvetim. Evo koliko mi je koža suva, ne znam da li možete da vidite na videu, ali ovdje sve oko nosa mi se skupio puder jer dugo nisam i peelingovala, tako da morate da vodite računa i o tome, naročito ako vam je koža suva, jer ta koža je u stvari mrtva koža koja treba peelingom da se skine. I ako ne radite redovno peeling, desit će vam se ovo što se meni desilo. A to je da se svi ti suvi delovi lakše uhvate za puder i da to ne izgleda baš nešto lepo. Sad ćemo naneti highlighter. Koristit ću Farmacy highlighter u broju 15. Odličan je highlighter, šampanj nijansica. Sličan je ovom slikovom, ali opet i nekako različit na svoj neki način, ali ga baš volim. Mislila sam da mi je izazvao neke iritacije na koži kad sam ga prvi put isprobavala, ali nije bilo do njega. Nešto drugo smetalo mom licu. Baš nekako da, prirodan sjaj, što ja i volim. Ne volim sada taj trend da se to sve mnogo šljašti. Nije mi to sad nešto baš mnogo privlačno. Zatim naneću Mekovo rumenilo. Ovo mi je dala baka. Iskreno da budem, nisam sigurna da li je još dobro ovo rumenilo, ali eto, isprobat ćemo ga. Ovo je sad prvi put da ga nanosim. Lepo. Kao što sam i očekivala. Pigmentovano. Prosto mek. Može da mu prođe 100 puta rok. Ono će i dalje biti savršeno.
Naravno ne predlažem vam to da radite jer koža sve pamti, ali ja sam željela prosto da ga probam, a posle moram da proučim i vidim da li je dobro ili ne. Malo ću sve to da ublažim beauty blenderom. Mislim da mi i rumenilo izgleda prenaglašeno na kameri. Ili mi se prosto tako samo čini. Ne znam. Naneću Lumsov sjaj na usne jer mislim da će mi se super uklopiti uz ovaj make-up look. Mislim da... Da. Ima rozika spot ton što će se lepo slagati i sa rumenilom i sa celokupnim make-up lookom. Eto, drage moje, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se dopada. Meni se stvarno dopada ovaj make-up look. Mislim da će se dopasti i vama. Ako jeste, vi onda lajkujte ovaj video kako bih znala da vam se video dopao i da nastavim sa ovom tematikom. Ili možda ipak ne. Ljubim vas puno, pozdravljam vas puno i ostavite mi neki lep komentarčić. Ćao!